Poštovani prijatelji, dobar dan. Šta mislite ovako, 15. novembar, sunce, bit će danas temperatura nekih 26-27 stepeni, milina. Takva je klima ovdje u pustinji, u ovoj Coachella Valley, gdje se nalazi puno poznatih gradova, najpoznatiji je svakako Indian Wells, gdje se igra taj teniski turnir, pa zbog toga i zbog pobjeda Novaka Đokovića i mnogih naših tenisera, mi znamo za ovaj kraj. Ovdje u ovom kraju živi dosta naših naroda, ne baš puno iz Srbije, koliko ih živi iz okoline Bosne i Hercegovine, ima ih ljudi iz Hrvatske i uglavnom su, kad sam prošli put pravio intervju s onim mojim drugarom Nikolom Nikovićem, on je rekao da ih ima dosta Mostaraca, da su se Mostarci doselili ovdje i da uživaju, jer ovo je zaista fenomenalna klima, sada preko zime, preko leta, ovdje nema života. Ovdje na ovom mjestu gdje ja sad sedim bi bilo jedno 45-6 stepeni, pa sad na 45-6 stepeni, kako je, to vi najbolje znate. A ovo je inače mala kuca koja se još uvijek nije naučila nekom redu, pa radi neke stvari koje nisu dobre. Znači, ako se zaborave patike ili neke papuče napolju, ujutru će naći deo nekih tih papuča, bit će u delovima. Znači, voli da čačka, da grize, da oštri zube, ali tako rade mali papis, tako sam čuo. U ovoj današnjoj emisiji vidjet ćete razgovor koji sam ja snimio pre par nedelja, a to je Mateja Stanojević, čovjek koji je već 7 godina na dijalizi, koji je u svojih 70 godina krenuo je da prima tu svoju penziju, međutim još uvijek nema na neki način rešeno stambeno pitanje, jer svi ljudi u Americi koji znaju kako da popune papire i znaju na vreme da traže te sve neke svoje beneficije mogu da dobiju taj stan za socijalne slučajeve, to je stan, to su i to je jako dobri smeštaj koji koštaju $200-300 u ovom kraju ovdje. Znači, ukoliko dobijete penziju $1000 i platite stan samo $200-250, uz to verovatno i struja sa nekim popustima, može da se živi. Međutim, Mateja to nije uspeo da reši, pa je primoran da renta, da iznajmljuje jedan prostor koji nimalo nije baš privlačan, gdje masa ljudi ne bi ikad u životu živela, ali eto, kad te natera muka, moraš da živiš tamo gdje možeš. A inače, znate sami da u Americi sada ima jako veliki broj ljudi koji živi na ulici beskućnika zbog veoma loše situacije vezano za ekonomiju, a i zbog mnogih drugih stvari, mislim, jer zaista zemlja u kojoj dođe jedan Meksikanac bez ikakvih papira i bez ikakvih prava na rad, pa nađe sebi posao i može da plaća sebi račune i može da živi, zaista ne može da kaže da nema posla. Znači, Amerika je zemlja u kojoj ima posla samo što treba otići i raditi. Evo da pogledate danas ovu emisiju sa Mateom, da vidite kako on živi na jednom meksičkom ranču sa Meksikancima koji uzgajaju razno razne životinje i koji se pored tog farmerskog života bave i nekakvim građevinskim poslovima, građevinskim radovima. Pa evo, pogledajte, uživajte. Danas se družimo sa Matejom Stanojevićem. Mate. Mate, kako si, Mate? To je moj auto, to je beli. Aha, da. Vidi, ovo je tu. Da. Šeki priča tri jezika. Engleski, srpski i makedonski, a? Srpski, šopski, španski i engleski. Opasni. Tu ću sedne malo. Sedi malo ti, ipak trebaš malo da... Eto, on se spremio da šetamo. Bugi! Šeki! Šeki! Vidi ga, kakav je lep, a? A, dobar je. Ima lepe oči. I koliko ste dugo u Americi, kažeš? 40 godina. 40 godina? Ja. Pa jesi ostvario penziju neku sada? Pa ima malu penziju. Jel možda se živi od penzije? Može, meni je dosta, za jednoga. Evo, vozim auto, živim, ne oskudevam za ništa. Amerika daje sve.
Da, još samo da nema te dijalize i da si tu zdravi. A sad da prođe ta dijaliza, mogu da putujem malo. Da. Volim da se odem kući, znaš. Dosta mi je Amerike. Pa znam. Pa jel imaš neku familiju tamo u... Pa imam nečekinju, sestru. Uh-huh. Imam moju kuću tamo isto. Da. Hoću da si idem malo da si živim u moju kuću. Pa jeste, mislim. A koliko ste dugo ovde u pustinju? Ovde, ovaj pa tu sam jedno 20 godina. 20 godina? 20 godina u Los Angelesu, 20 ovaj. Pa zašto si prešao iz Los Angelesa vam? A, suviše trafik, gužva. Svaki dan dođe preko 10 milijuna auta ono, u Los Angelesu i izađe. Da. Velika gužva, smog. Znaš, ovde čist vazduh, lepo, sunčano. Pa ovde jedino preko leta što bude malo toplije. Ja, onda milina. Cela zima ti je proleć. Uđi, leći malki ti. Znači, ove kuce su sad neka vrsta tvoje familije ovde, što kažeš? To su moji baby. Bebice, a? To su moje bebice. Lepi su, vidi. Ovo je sad se rodio pre 2 meseca. Ja. I Šeki je papa, znaš? Aha. Ovo je crno-beli. Ovo je što me grize? Je, no, ona grize. A pantalone malo zakači, da. Ona je beli grize, pa malo. Aha. I ona grize, on tako se uči od Šeki. On je još mlad, 5 meseca, taj beli. Evo, stvarno. I kako ti je bilo prve godine kad si došao u pustinju, kad je došla ono leto? Bilo je vrućina, ali tu sam, bio sam busy, radio sam i tako da nisam osetio, znaš. Ček sam ovdje, tako da nisi osetio da... Ja, nisam osetio. A bilo je gadno dok naučiš, znaš, posle par godina. I klima se malo promenila, tako da je bolje. U kući. Ej, tako, Šeki, si moj boj, a? Ti si moj beautiful boj. Evo će i voli papa tebe. Da. I kaže mi, ovaj, ljudi koji tako imaju zdravstvene probleme, koliko Amerika kao Amerika vodi računa u njima i koliko... Amerika vodi dobro računa, znaš. Da, mnogo ima bolesnih. Na 3 smene radi ovaj klinika. Ta za dijalizu? Ja idem ujutro 3 sata i 10 sati ujutro se vraćam. Preko noći. I bolje mi je, pošto idem posle slobodan dan. A ti noću u 3 odeš? Noću u 3, ja. I u 10 ujutro si gotov? Tu se pripremim. U 2 sata tu čekam transport, dođe uz mene. Odveze me, posle me doveze opet kući i tako. Pa da li znaš koliko košta takva jedna terapija? Nemam pojma, košta dosta. Da. Ti imaš onaj medical? Imam medical i Medicare, oba dva. Da sam pokriven. Da. Tako... I kaže mi, sa koliko para možda se živi u Americi? Koliko je neka minimalna penzija koju čovjek može da primi, pa jedan koliko toliko da preživi? Minimalna penzija ti je $950. Da. Tako, oko 1000 dolara. I zavisi kako živiš. Da. Ja. Pa dobro, ono, u Los Angelesu nema sa $950, nemaš ništa, ali ovde si ipak mogu da iznajmiš tu sobu. U Los Angeles ne možeš da živiš 2-3 hiljade, ja zoveš, mesec. Da. Ovde ti je dosta mi. Imam i za benzin, imam za sve. Stignem. Da. Ne pijem, ne pušim. A kaži mi, koliko ti sad imaš godina? Sad će tačno da bude 2. maja 70 godina. 70. Da nemaš problema sa dijalizom, da li bi radio i dalje? O ja bi radio. Meni fali što ne radim, znaš. Ono problem je, ja sam bio u Floridu tamo, imam posla koliko hoćeš. Stvarno? Mene ljudi traže uvek. Radim najbolje posle u Mermer. Umetničke poslove, granit. Da, kaži mi, ljudi koji su u penziji ovdje uopšte u Americi, mislim, kako oni žive? Jel imaju neku razonodu, jel imaju neki posao, jel imaju neko druženje? Jel socijalni život čini mi se da je u Americi jako loš? Pa imaju, možda ideš na fitness, znaš, na vežbe.
zavisi, možda vidiš. Mora malo da se odupirati. Koliko košta ovakva kuća ovdje? Košta 300-350 hiljada. Ne više, a? Pa tako nešto. To su cene. To su cene bile ranije, ne znam da li je poskupilo nešto, ali... To se stalno menja, zavisi. Pa, mali... Primjeram, da bit ćeš sad. A kaži mi, koliko je veliko ovo imanje ovdje, mislim? To je 5 hektara. 5 hektara? Aha. To je veliko. I koliko vredi ovako imanje da se kupi ili ne znam da znaš? Pa ne znam sad koliko ide cene. Preko 300.000 dolara. Preko 300.000? Da. Pa dobro to. Čekaj, ona kuća gdje si ranije živeo, je li ona prodata ili ostala i dalje? Pa ostala je. Nije prodali, jel? Nije ova živi ta, ta žena, od moga prijatelja žena, znaš. Mhm. Njen brat živi tamo. O. On se zanima mehaničar. Pa i on tamo ima puno automobila. Aha. Evo da vidiš kako izgleda Meksikanac, pravi Meksikanac. Mario, vente aquí. Hey, you are a movie star. ¿Cuál? Ahorita, película. ¿Qué tiene? Película y para Europa. Para Europa. Película. Ese es mi amigo, my friend. Ya. Yeah. Mario. Sí. Yeah. Cucurucucu. Cucurucucu, gallo. Puro ranchero. No, ahorita no, voy a noviar. No, ahorita poco, para película. ¿Dónde está? Tío, no me ha visto un sombrero. No, el tronco veneno de suerte aquí. Evo, tú ya has pagado, ¿ves? Ah, tú estás, tío. Evo, bravo. Super. Motorhome. ¿Te el motorhome tuyo? Sí. Wow, it's nice. Sí, esto es toda la cucha. It's nice. Evo, estamos donde viste el coño. Tomándome una balaico, Matthew. Cerveza, no, cerveza. De Europa, va, Matthew. De Europa. De Europa. Serbia. Serbia, Serbia. Andale. Viva Serbia. Sí. Voy para allá con él. A Serbia. Moro da ga vodim da vidi Srbiju. Ja, ja, sigurno, sigurno. Da, yeah. Da pijemo šljivovicu. Ja. Yeah. Next time I bring you some drink. On voli šljivovice. Vamos a hacer brindis. Brandy. De Palmas. Ja, brandy. Brandy. Šljivovic. Ja. Ja. De Bugi. De Dátil, Majul, Palmas. Bugi. Bugi. Pa imaš hlađenje tamo u... Imam air condition, imam vodu, imam sve. Da, super, super. Sve je uključeno. Ovo ti je bolje nego kuća. Pa znam kakve su ovdje, ovo je veliki tvoj. Sve namješteno. Imam spavaću sobu, imam konjicu, imam predstavlje. I možda putuješ sa njima gdje hoćeš. Da. Možda ideš na pecanje ribe. Kako ti provodiš dane kada... Pa to mi je, znaš kako, to mi je sve mirno, fino, nema galame, nema auta, razumiš? Čuj su vazduh, tu je kao da si negde na odmoru, ne? Da, da. Yeah. Pa dobro, sada preko zime je zaista lepo, ali ono preko leta ti ne možeš da ideš napolje, čoveče. Pa leto je, leto unutra, leto na hlađanje. Da. Ajdem u banju tamo da se kupam. Leti, znaš. Da, banja je blizu, nije daleko i... 10-15 minuta ti je banja. Sve je blizu. Pa jel imaš snage sad, posle dijalize? Pa posle sam umora, moram odmaram jedan dan, znaš. Posle toga. Odmaram, sakupljam energiju za sljedeći dan. Sljedeći dan sam okej. Da, i onda opet dijaliza. I onda opet idem ovo. Utorkom, četvrtkom i subotom. 3 dana u nedelju. Po 4 sata. Pa ti ovi ljudi pomažu nekad kad treba nešto se kupi za hranu? O, ja, vrlo mi pomažu. Kad svuda kad treba da idem kod doktora ili nešto ako treba. Emergency. Dođu sa mnom. Dobri su. Ja. Dobri su, da. Ja. Meksikanci, oni, koliko dugo oni žive ovdje? O, žive isto kao ja, znaš. Dugo vremena. To su sve emigranti iz Meksika. Da. I...
A ti misliš da bi trebalo do sledeće godine da dobiješ? Pa tako se nadam. Već osma godina, znaš. Da. Čeka se dugo vremena na bubri. Pa si ti na nekoj listi tamo za čekanje ili... Ja, na listu. A to treba i da se potrefi donor i da bude isto sve, tako? Pa da oni, kad dođe tvoj, da se meče tvoj bubrek, oni te zovu. Možda se desi u sred noći da te zovu, moraš da ideš odmah. Da može da čeka drugo vreme. Da. Mora odmah da ideš i odmah na operaciju. Da. Nema šta izgubim, jebi. Pa nema šta, šta je tu, je borba da se preživi. Ja, da, samo možda bude bolje. Da. Vidi ga, odmah u senku tu. Bugi, šta radiš tu, a? Evo kako žive siromasi u Americi. Da. Voze se Mercedesom. Pa dobro, a? Ti jeste. Je mi loše? Nije. Ništa ti nije loše, nije loše. Samo mi fali Srbija, je. Pa znam. I Šljivovica. A? A dobro, Šljivovica možete nađe i ovde, nije to problem. Može domaća je, nije to to. Da. Domaćo, naš kraj. Ti si malo slabiji za... Pa malo. I ja sam dosta slabiji. Ti si dosta slabija, da vidim. A bolje, rekao mi je doktor, znaš. Za operaciju je bolje. I za srce bolje, znaš. Come on. Come. Tuk. Opa. Good boy. Good boy, čeki. Iš kako on sluša, pap. Da. Slušao me, mami. Dobar. Ja sam ga odgajio, ima 4 godine. Ovo mu je peta. Bio isto kao ovaj malecki. Što sam uzao. Hranio sam ga samo mlekom 2,5 meseca. Pa mate, šta ti kažem, da ti poželim sreću da dobiješ bubreg taj što pre, da ti bude lakše. Evo idem da posetim jednu gospodju. Aha. Jer nesam sreće. Jel ima gospođa ovde? Ima, svuda ima gospođa. Da. Prijatelji. Da, dobro, treba da se družiš. Jel imaš prijatelja? Ima, ja. Da se ima. Pa s kim se više družiš? Pa našima ili sa Amerikancima ili sa Meksikancima? Ja se družim sa svima. Da. To je prijatelj, sa svakoga se družim. Volim dobre ljude. Ne mrzem nikoga. Da. Ja, Ašek, nismo prežudista. Ne. Ej. Ne, si ti dobar, a? Ne posluško. Sad će da te gledaju, Šek. Ima da te gledaju u Srbiju. Nego, ima da gledaju. Gledaju. Celom svetu. Celom svetu. Ha. Sad sam primio prekiče ovu vakcinu, treću. A, treću, da. Booster. Kako si podneo prvu, drugu? Dobro, nije, ništa mi nije. I treća isto ništa? Treća, tri dana, ništa. Nisi imao ni temperaturu, ni ništa? No. Ljudi pričaju svašta, znaš. To ti je, nema šta da izgubiš, to ti je zaštita, razumiješ? Da. Evo ti, vakcina. Aha, vakcina. Vakcinated. Evo karta. Dobro. Ako nije putuješ... Sada, ako ćeš da ideš u Srbiju, pokažeš to i... Pokažeš, ima još jednu kartu za one prve dve, a ovo je za treću. I bilo gde da odeš, ti imaš za prvu. Imaš dokaz. Ti misliš da vakcina je okej, da? O, ja. Protektuje. Da. Vidiš. Pa dobro. To su ugroženi više ovi... teški bolesnici. E, i ovi što su malo krupniji. Pa nema veze, krupan i sitan. Ko nema dobru zaštitu, znaš. Da. Ja. I on ode. Ode Bogu na ispovest. Da. Pa ništa ti polako, ako već ideš kod tih gospođa da im nosiš ovo cveće. Ja. Pa mora malo da se vidimo. Da se družiš malo. Ja, što da radim. Ništa, hvala ti puno za ovaj razgovor, pa nadamo se sljedeći put kad budeš pričao da imaš novi bubreg i da bude bez dijalize. Obavezno. I da se vratiš da radiš u 71. Da, vrati, idem kući da tamo uživam malo u Srbiji. Da.
dosta mi je to. Da. Iz koje se ti mjesta beš ono? A, Pirotski kraj. Pirotski kraj. Ja, Dimitrovgrad, Pirot. Tamo mi je Sofija na 65 km. Da. Preskočio za pola sat vremena sam u Sofiju. Pa jes. Grčka mi je 160 km. Sve je blizu. A ti živiš ovdje u pustinji? Pa što da radiš, tako ti je sudbina. Ha? Avantura. A, avantura. To smo hteli, to smo dobili. Niko znači, nam nije kriv. Ništa nema od tog nekog američkog sna da dođeš i da živiš super ništa, luksuzno. Ništa nema džave, mora sve da se zaradi. Ali dobro je, Amerika daje uslove, znaš, daje ti šansu. Da. Amerika je za jake ljude, nije za slabe ljude, znaš. Mora puno da se radi, da se stvara. Neko misli to je lako, samo odeš u Ameriku i sve pada sa grane. Nema ništa toga. Ja. Sve pada sa grane. Dolari lete u vazduh, samo se kupljaš. Svuda mora se radi. I u Evropi, i ovdje, svuda gdje se. Mora se stvara. Da. Radi je napravio od majmuna čovjek. Pa jest. Važi, mate, hvala ti puno. Pa ajde pozdraviti tvoje zemljake tamo. Važi. Ako ima neko. Prijatno. Dobro da smo se vidjeli. Pa se javi kad imaš vreme, kad dolaziš.